Ja ne želim da slikam ništa od onoga što bilo koji telefon ili fotoaparat mogu da naprave brže od mene. Ja slikam isključivo ono što nikada ni jedan kompjuter ili sprava neće moći da postignu, a što će svaka živa duša uvek moći da snažno oseti. Ja slikam čistu emociju. Evo ovako sam htjela da napravim uvod ili ti uvertiru u skladu sa prethodnom gošćom, kako to se kaže u muzici. Miša Mihajlo Kravcev, vaš i naš gost, poznati umetnik, slikar, koji nam je doneo i svoju monografiju, a nam je doneo ovdje isto još nešto, pa će nam otkriti šta je to. Pre svega, Mišo, dobro jutro, dobar dan, dobro nam došli, evo, uz jutarnju kafu. Je li vi, umetnici, malo kasnije ustajete ili... Pa ako kažemo da sam preksinjić zaspao 9 ujutru zbog dosta obaveza u onom after partiju, onda bi se to moglo tako reći. Onda može da se kaže. Da. Šta ste nam ovo doneli? Šta je ovo? Evo ja ću da uzmem, da pokažem našu... Ovo su dve medalje koje sam dobio od bivšeg šefa protokola Ruske dume, dva ordena. Ovo jedno je orden za učas pobedu što imate u levoj ruci. U desnoj ruci je veoma redak orden koji je gospodin Putin, znači njih je jako malo, 20-30, oni... Postoji komisija pri Ruskoj dumi koja to daje samo ljudima za neke izuzetne dostignuće. Evo ja sam to sad dobio za dostignuće u slikarstvu ili umetnosti. Dobro. Mada ja nisam sigurno da znam zašto sam tačno dobio kao Kako niste sigurni? Pa ja sam takav. pa kako? Zar niste doprinuli dovoljno i doprinosite umetnosti? Pa doprinosim, ali ja sam mislio... Niste svjesni toga možda? Ja sam mislio kad se gleda s ove strane, to izgleda drugčije. Meni je to sve obično. Sve? Da. I Venecije i sve. Ono što ste mi rekli da ste zaspali u 9 sati ujutru pre neki dan, znači niste spavali jedan dan uopšte, šta je razlog? Šta se to lepo dešavalo i šta možemo da pozovemo gledaoce gde da dođu? Pa mi smo bili u kafiću Rikoleta, ja mogu da ih pozovem tamo, ali... Ne, otvaranje izložbe, za otvaranje izložbe. Ali lepše da dođu u Eurosalon. Dobro. To je nova galerija, prostor bivšeg Eurosalona u Kralja Milana, odmah pored dvora. Dobro. Ugao Sandrića i Vencen, tamo je jedna moja izložba. Druga mi je trenutno u Palati Zanobiju u Veneciji za vreme u sklopu Venecijskog Bienalea. Tako da trenutno imam dve jake izložbe u svetu. A ovo je izložba koja prati promociju moje monografije i na kojoj sam pri otvaranju dobio dva ordena, na kojoj sam jako ponosan i to je za mene baš bio emotivni trenutak, zašto ja nikada nisam znao da li sam ja Rusko i odrastao u Srbiji ili sam Srbin ruskog porekla. Tako da sam tu malo... Ali kažete nam ovo... Zatečen. Kažete nam što se tiče Venecijanskog bijenalea, ko vas je pozvao, kako je došao do toga, da li ste se iznenadili kada ste dobili poziv? Nisam, gospodin Gras, jedan značajni selektor, on mi otvara izložbu lično u Milanu, ja znam da sam dospio taj krug slikara koji su tu u žiži interesovanji, sve ih lično poznaje manje više sada. On me zapravo pozvao da budem u tokom 2020. godine emisiji na Sky televiziji koju ćemo prezentovati, da ćemo prezentovati najbolje svetske slikare. I onda jednostavno jednu trenutku rekao, ne, ti moraš ove godine u Veneciju i priključujem to jednoj zajedničkoj revilnoj izložbi koja je zatvorena u Venecijanskoj bijenalu, jednoj zaista prekrasnoj Palati Zanobi, na što sam posebno ponosan, naravno, svako bi bio. Dobro. Sa koliko ćete se slikati? Na koji način ćete se tamo predstaviti? Tamo je mnogo, oko 15 slika, svi imaju po 2 slike, tako su i 2 moje. Koje ste izabrali? Kako se napravili? Nisam ja birao, gospodin Graso je birao, kod njega su slike za Sky televiziju. Dobro. A koje je on baš izabrao? Pa ne mogu, on izabrao jednu iz moje plave faze i jednu iz moje faze konja. Ali tamo kod njega je još dosta slika. Tako da ne znam koje će... A ne znate još uvek? Ne, ja znam koje su okačene. Dobro. Znam tačno koje su okačene i obe dve slike se nalaze u monografiji. U monografiji. Samo to nije navedeno. Da. Kažete mi, jeste na izložbi koja je otvorena pre neki dan, tačnije 12. promovisali svoju monografiju? Jesam promovisao, sam ona lepo počela. Bila je lepa promocija, lepa izložba. Svi su mi rekli da sam ja i moja supruga lepa, neki od nas su i čak i lepo pojedinačni ovako, ali bez mene to ne bi bilo to, moram da priznam. Dobro. I to je tako. Kažete mi generalno, šta je vama inspiracija? Vaša supruga, evo, pošto nju spominjete, malo pa spominjete suprugu i pozdrav naravno za suprugu. Moja supruga je meni sve, ja bez njene ne... Evo kako je to divno. Pa ne, to je istina. Dobro. Pa samo da vam kažem, ne priznaju svi muškarci to.
Ma nisam ja, on je tipičan, ja u mom braku nemam taj rat, ni muškarci, vi žena, mi smo jedno i to je to jednostavno to. Niti bi ja bio završen bez nje, niti bi ona bez mene. Ali ja inspiraciju ne pronalazim u njoj, ona je već deo mene, ona je u meni. Znači, ja pronalazim inspiraciju naravno iz polja iznutra, u tom interagujem iz polja iznutra, ali ja to ne mogu da vam opišem rečima, kao što ne mogu nijedan moj roman da opišem rečima, kao što ne mogu nijedan moju sliku da opišem rečima. Znači, oni jednostavno moraju da se vide. I pozivam zaista gledalce da dođu da vide izložbe. Meni svi su pisali za moje slike da one postavljaju tu petu dimenziju. I gospodin Grasev je to rekao, on je rekao, slike svi ljudi trebaju da gledaju svakoga dana, ali zaista je jedno kad gledamo putem medija, putem štampe, putem ovog i fotografije, a potpuno drugu prirodu. Ali kažete, evo ja sam, kada sam vas najavljivala, rekla da, ono, citirala vas, da vi slikate čistu emociju. To je ovo što vi kažete, vaša emocija koju vi želite da prenesete i podelite sa nama. To nije samo moja emocija, to je emocija svih nas. To je emocija koja utkana, koja iskra život u sve nas, samo što mi prepoznajemo ili ne prepoznajemo. E sad, mi nismo svi isti. Ja sam uvijek govorio, evo recimo, vi ste sigurno gledali Zalazak sunca na moru, to je jako lepa slika. Celu tu lepu sliku pravi samo prvi sloj molekula vode. Šta pravi? Samo prvi sloj molekula vode. Dobro. Svi ostali statiraju. E tako i u životu. Ja ne znam da lepim cipele, ja ne znam da sviram. Vi sigurno plešete mnogo bolje nego ja, u to sam potpuno ubeđen. Znači, ako bi svako radio ono što zna da radi, onda bi svet bio jedno mnogo lepo mesto. Ali je li ima danas, je li danas popularno, da to sam tijela da sviram, je li danas popularno biti slikar? Svi su nešto postali, oni kreatori, pisci. Ja sam atipičan slikar, ja dobro živim od slikarstva, uvijek sam dobro živio, ja nisam čovjek koji bi mogao da radi bilo što od čega bi prosjačio, živeo bedno i slično. Ja ću ili živjeti na visokoj nozi, ili ću raditi nešto drugo, vrlo prosto. Da, ali, da, obično, da, kada kažu slikari, oni baš... Kada kažu slikar, misli se na nešto što kuka, bedno, što nema za leba. Da, da. Odbijam i nikada nisam... Jesam dobro, jesam, savršeno. Ja sam potpuno atipičan slikar po tom pitanju, znači, ja sam sve suprotno od svega tako. Ono što ste pozvali naše gledalce da dođu, znači, bivši prostor salona nameštaja Eurosalon Kralja Milana 2, je li tako, da vide i da pogledaju koliko slika i kako ste dali naziv toj izložbi? Ste dali uopšte naziv? Izložbu ćemo sada nazvati monografija izložba Miša Kravcev ili eksplozija mišeizma, možemo i tako da je nazovem, šalim se, izložba nema naziv. I to je atipično, ne? Zašto mislite? Pa ne znam, obično umetnici daju imena, nazive, ne znam, svojim izložbama, kao recimo naslov za neku knjigu. Možda? Rešim? To vam je kao sa svadbom. Što manja svadba, to duži brak. To sam uvijek govorio. E, stvarno? 100%. A, evo. 100%. Znači, to preporučujete našim gledalcima. Pa, prosim, ja moram da otimam ženu preko ramena u 15. veku. Ja sam imao tu malu svadbu, ali ispalo jako dobro. Je li tako? Da. Koliko ste već u braku? 15 godina, rekao. 15 godina, nisam, a, dobro. A što se tiče kako se mi nazva i tvoje... Tamo stoji Miša Kravcev i to je to. I to je to. To je u stvari zapravo i pravi naziv. Ali koliko vam je bilo i da li vam je bilo teško da dođete do toga što kažete da vi odlično živite, super živite od svoje umetnosti? Ja nikad nisam živeo kao što živi većina normalaca, kako ja to kažem. Uvijek sam živio na neki svoj način, uvijek sam bandoglavo radio ono što se meni radilo. Ja živim svoj san, ja zaista živim film. I oni koji mi poznaju znaju kakav film sam ja proživao i kakav i dalje živim. Ja zaista živim svoje snove, ja to mogu potpuno slobodno da kažem sa sigurnošću. Jer gotovo sve što sam poželio, ja sam to nekako i uspio da dostignem, koliko makar do sada. U redu, ima tu još prostor, naravno. Uvijek to može bolje. Nedavno smo se zajedno vraćali sa jednog snimanja i onda sam ja saznala kroz tu neku priču da ste vi vatreni navijač i da obožavate sport, konkretno fudbal. Ja volim i svaki sport, ja volim i košarku, ali fudbal je... Ali fudbal. Ja sam odrastao u Beogradu, naravno. Dobro, dobro. I dalje? A niste razmišljali možda da jedno, da možda je to, da ste želi da budete fudbaler, pa vam se to nije ostvarilo, pa možda zbog toga... Ne bi bio tako dobar u fudbal, kao što sam u ome, mada bi isto živeo lepo, to sam sigurno, ali ovako živim bolje. Pa to je sigurno. Ono je bilo drugo vreme. Druga vreme. Ono je bilo drugo vreme. Šta vas sada posle ove izložbe očekuje konkretno? Pa sama Venecija i sve ovo što se dešava mi je dovelo dosta galerista na vrata. Ja sam se malo umorio od izložbe, ja sam 17 godina nisam izlagao, pa sam onda imao 3 velike izložbe u seriji. Izložba je jedan veliki napor. Ja više volim da je to fino radim, da ljudi kupuju svuda po svetu slike, da ja lepo živim od toga,
ali dobro, šalim se sad malo. Imam dosta poziva, ali ću morati prvo da ih razmotrim. Za sada su mi se motivi neke francuske po glavi i neka Moskva po glavi, ali nekako mi je to najbliže od svih ponuda koje sam dobio, ali to još moram da odlučim, da odvagam. Tako da ne mogu da kažem, ja ne volim da kažem kad nisam siguran. Koliko je važno za jednog umetnika učestvovati na venecijanskom bijenalu? Venecijanski bijenal je finale Lige šampiona, to je finale svjetskog prvenstva u futbolu, to je Eurovizija, to je sve. To je vrh, dalje ne postoji. E sad, ja ne učestvujem na venecijanskom bijenalu kao neko koga je delegirala moja država, ja učestvujem kao pozvani gost na revijalnom delu zvaničnog venecijanskog bijenala. Neki kažu da je to čak i jače, kao što je revijalni deo umetničkog klizanja najjači u odnosu na sve ostale. Ali ja se nadam da će jednoga dana biti delegiran svoje države, da se nadam da i ovo što sam sad uradio veliki uspjeh i za moju državu, zar ne? Jeste svakako. A kako su oni, gde su oni zapravo, kako su došli do vas, kako su videli vaša dela? Đorđe Grasso, kada me pozvao na tu izložbu u Milano u delu Navilja, gde su te najjače galerije, u stvari video moje slike kod jedne gospođe koja je davno kupila nekoliko mojih slika, ona je bankarka iz Milana, ja ni vidio, mislim, kod nje u stanu te slike, pa kao što je u svakom poslu rekla, kazala, znači ako nešto dobro, o tome će se pričati, ako nešto nije dobro, to niko neće znati. Naravno. Ja 17 godina niti sam bio u novini, niti sam bio na televiziji, niti sam izlagao, ali sam predavao sve vreme dobro slike, upravo ona rekla, kazala, sam i kupci jednostavno su dovodili jedni drugi, ne postoji drugi način. Koliko niste, kažete, bili u mediji? 17 godina nisam bio u medijima, od 2001. do 2018. ja nisam. Pa dobro, možda sam bio tu i tamo negde, ali to nije to, ali nisam pravio izložbe. Nijednu izložbu nisam pravio među vremenu. Niste imali... Niti je jedna moja slika bila u galeriji, bilo koji. Znači, svi su dolazili sami kod mene, su me kontaktirali stranci telefonom, naravno, ili raznim medijima i to je bilo to. Ali niste imali potrebu da izlažete ili... Pa znate kako, ja sam malo takav kakav sam, ja sam malo antizvezda. Sam po sebi. Drugo, uvek sam govorio da je pravljen izložbe u veliki, recimo, ja sam sad zadnjih mjesec dana nisam mnogo slikao, upravo zato što sam se morao baviti organizacijom. Ja više volim da slikam. Vrlo iskreno. Razumem, ali opet i to pojavljivanje u medijima, koliko je to zapravo važno jednom umetnom kulturnom? Ono je važno, ono je veoma važno, ono je veoma važno, ali je važno i ona druga strana da ljudi pričaju meni i da sami vide slike. Jedno i drugo je jednako važno. Znači i bez jedne od te dve noge moja karijera jednostavno ne bi mogla da ide ovako kako ide sada. Mediji su mi naravno pomogli onda kada sam se ponovo vratio, kada sam ponovo krenuo ka tom vrhu. Tu su mediji, to je već otprilike nivo koji se i ne može bez medije, da budem iskren. Recimo, kad sam bio u Milanu, kad sam imao izložbu, TV Lombardija napravila emisiju o meni, moj izložbi je u trajanju 40 minuta, što sam shvatio da presedam čak i za njih. Ali to jeste zaista bila jedna sjajna izložba. Međutim, jasno, i tamo se okupila baš elita. Međutim, oni bi se okupili bez te emisije, ali je ta emisija jednostavno dala potvrdu. Što bi se reklo, dobio sam diplomu sa tim da je to i to. Znači, mediji su sjajna diploma za ono što radim, jer bez medija onda to nije to. Sad, postoje establishment i takve stvari. Ja nikad nisam volao da ratam sa establishmentima, niti sam volao da mnogo pričam. A tamo gde je moj posao i u ovim visina svakako postoji svojak, to je jasno. Sada, kažete, niste mjesec dana slikali, je li tako? Skoro mjesec dana. Skoro nedostaje. Sad ćete da počnete da slikate ili još imate, morate li završiti ovo što je sve ovako krenulo ili ćete naći vremena da slikate, jer to je vaš život. I prethodno, ne znam, gošće, da li ste slušali Jela Čelo koja je rekla da umetnici zapravo bez toga, to je naš život. To je vazduh. Dobro, nije baš vazduh. Jeste vazduh, ali postoji, kao što hirurg, on mora da operiše svakog dana. Dobro. Moj posao je hiruški posao. Znači, ja moram imati ruku u treningu. Ako mi ruka nije u treningu, ja ponovo moram da je vraćam u formu kao fudbaler. U formu. Apsolutno. Znači, prva slika posle mjesec dana će biti, morat ću laganije da krenem nego što... Da biste ušli u formu. Ja slikam isključivo u naletima inspiracije, ja slikam isključivo u tom
neko bi rekao ludačkom brzinom, ali tad sam ja u nekom svom vremenu, u svojoj vremenskoj kapsuli. Da. Hvala Miša što ste bili gost uz jutarnju kafu. Znači, 12. novembra je otvorena izložba i možete je pogledati u Kralja Milana, bivši salon nameštaja Eurosalon. Možete je pogledati sve do 9. decembra. Mi idemo na naše kratke vesti i vraćamo se u studio i tu smo do 12 sati.